Želite nešto da kažete za srpski pokret Gavrila Princip? Želite nešto da kažete za srpski pokret Gavrila Princip? Šta bi rekao, jedna velika nepravda koju treba ispraviti. Bezakonje. Parlamentarni izbori koji su nelegalni. Vakcine koje neko preko njih ostvaruje profit. Pljačka, kriminal. Bezakonje. Šta reći, ima toga dosta. A odakle dolazite? Iz Novog Sada. Čuli smo da će biti neki, kako se kaže, ne sponzori, nego od stranaka i tako dalje. Da li je to istina i od kojih stranaka ako jeste? Stvarno za to sam čuo. Ja sam malo u stranih godina, ali malo sam imao. Šta očekujete od ovih protesta? Ne može se preko noći očekivati ništa, ali na duže staze treba stalno biti uporan i insistirati. Ja mislim da će biti onda od toga nešto. Možete samo za kraj da... U što većem broju. Možete samo za kraj da se predstavite? Danilo Ilić, Novi Sad. Hvala što ste govorili za srpski pokret Gavrila Princip. Imam par pitanja samo za vas. Ček, samo izvini, molim te da... Je to uživo ide sad? Da. Aha, a što mi nisi rekla malo da se sredim? Okej. Možete samo za početak da se predstavite? Marko Isavljev, freelancer iz Novog Sada, radio sam na internetu preko 2 godine, predavao engleski jezik. Ovdje sam došao da podržim protest radnika na internetu ispred udruženja radnika na internetu. Šta očekujete od ovog protesta? Pa očekujemo konačno da nas neko čuje, konkretno iz Ministarstva financija, pošto su zahtevi naši već predati, dobro su poznati još pre 3 meseca. Želimo da sedemo, da pregovaramo o nekakvom modelu rešavanja tog problema, pošto su ljudi u ozbiljnim dugovima, stižu na masovno rešenja i to su neki novci, to su neki iznosi koji su zaista nemogući za plaćanje. Da ne bi stotine hiljada ljudi ostalo na ulici, mi moramo sesti da pregovaramo sa državom. Još konkretno nismo dobili nikakav odgovor, zato je ovo već drugi protest po redu. Imali smo protest pre Nove godine kada je određeni broj rešenja stizao u malo većem broju. Sad se nadam da ćemo uspeti da ih ubedimo konačno da sednu s nama da pričaju, pošto ovo nema više smisla, ignorišu nas već 3 meseca. Čuli smo da ćete imati podršku nekih stranaka ili... Ne znam, tih stranaka, da, pratio sam, tu su neke i leve stranke, levičarske i desničarske i šta ja znam, i neki sindikati. Ja ovo sad ne pričam ispred udruženja radnika, ja sam ti ovdje sad sam kao pojedinac, Marko Isavljev, Novi Sad. Ali u suštini, koliko sam ispratio, određeni sindikati su podržali protest, neki privrednici, čini mi se iz Valjeva, dolaze organizovani prevoz iz čitave Srbije, eto, konkretno mogu da kažem za Novi Sad, 5 autobusa je stiglo, doće ljudi i privatnim prevozom, a to što se tiče podrške tih stranaka i to, znaš kako, to odmah, ne znam, podržala je ova stranka, aha, to odmah, ne znam, drugo može da znači da se iskonstruiše, nas to ne zanima, zanima nas da se dogovorimo s Ministarstvom financija, jer ja konkretno imam ogroman dug u evrima, nije sad ni bitno, koji nemam da platim i da ne bi ostao na ulici, zato sam došao ovdje, a to ko će nas podržati, ko neće, to je stvar pojedinaca i tih ljudi, ne znam. Kakav je plan? Jer planirate možda protestnu šetnju odavde da krene? Pa, organizatori protesta, koliko je najavljeno, su rekli da će ovdje biti obraćanje ispred udruženja i još nekih ljudi, a koliko sam razumeo, bit će neka šetnja do vlade Srbije. Aha, do vlade. Ali ja, pravo da kažem, nisam siguran 100%, ali pretpostavljam da će biti tako nešto. Prošli put smo bili, znate gde, tamo kod zgrade vlade Srbije, išli smo posle do Ministarstva financija, simbolično ostavili zahteve, a evo sad smo ovdje ispred doma Narodne skupštine. A koliko ljudi očekujete da će doći ovdje? Pa ja stvarno ne znam, evo kažem, znači organizovanim prevozom iz Novog Sada je došlo više autobusa, privatnim prevozima. Videli smo iz Užica 2 autobusa. Iz Užica, iz Čačak, Užice, Kikinda, Sombor, Subotica, Valjevo, Loznica, ne znam, ima spisak, ne znam, 20 gradova gde je organizovan prevoz. Mimo što su ljudi dolazili privatnim prevozom i što su određeni autobusi i prevozi kupili usput ljude. Svilajnac, Niš, zaboravio sam Niš. Ima ih više nego nas iz Novog Sada, hvala Bogu, neka ih je. Neka nas što više, da. Ja ne znam sad ni za koji portal pričam, ništa. Ovo je Gavrilo Princip, znači... Okej, pozdravljam, super, hvala. Tako da mi... Hvala svima, ne znam ko sad ovo gleda.
I sad da tu ne bi mešali babe i žabe, ono, hvala svima Ne, mi koji podržavamo. bar pokušavaju da razumeju šta je problem. Znači, pogledajte ovu masu ljudi ovde, znači to su sve mladi ljudi koji su radili preko interneta, koji nisu bili obavešteni na adekvatan način o plaćanju ovog poreza. Ministar kaže da smo mi poreski nepismeni, mi nismo nepismeni ljudi, mi smo vrlo razumni ljudi i moramo sednemo da razgovaramo. Eto, to je to. Dobro. Ništa, hvala vam u svakom slučaju što ste govorili za Gavrijela Principa. Eto, evo, se vidi ovo. Vojvodina. Malo, ajde, ispromovišemo, što da ne. Ajde, Ako, ajde. Nešto kažete za srpski pokret Gavrijela Princip? Pa za sad ne, možda kasnije. Pa otprilike odakle dolazite? Dolazimo iz Niša, došli smo pre pola sata i tu smo da podržimo nešto zašto mislimo da je ispravno. Da šta očekujete od ovog protesta? Od ovog protesta očekujemo da makar probamo da ne treba mi ovo na trenutak, da nateramo na razmišljanje ljude koji se pitaju za naše probleme. Čuli smo da ćete imati podršku od stranaka nekih. Ja nisam to čuo i u zavisnosti od stranke verovatno ne bih ni želeo da imamo podršku stranaka. Dobro, hvala. Ne znam ko je u pitanju, tako da... Možete samo za kraj da se predstavite? Da, ja sam Vlada iz Niša. Hvala. Jer imate nešto da kažete za srpski pokret Gavrijela Princip? Srpski, za vas da kažem. Da. U vezi sa ovim Da. događajem? U suštini da je sramno i da mislim da su svi, da apsolutno svako treba da dođe ono čija je porodica ugrožena ovim i mislim da je ono malo glupo što se svi okupljamo samo u trenutku kada nam je direktno interes ugrožen, a realno svaki put nam je Odakle dolazite? iz Beograda. A šta očekujete od ovog protesta? Promjenu zakona, odgovarajuće klasifikovanje freelancera u samom zakonu, pravedno oporezivanje, drugačiji način oporezivanja moguć je, znamo da je moguć i očekujem pozitivan ishod. Očekujemo da zaustavimo lopove u krađi. Šta očekujemo? A ste čuli da će biti neka stranka uključena i da li znate nešto o tome? Ništa ne znam. A koja strana? Ne znamo mi ni mi, zato vas i pitam. To neki trači ili je to neko činjenica? Ne znam. Nisam čuo, ne bih volio da se uključi U svakako, svakom ali... slučaju nismo ni iz jedne stranke, jednostavno želimo da stavimo na put Vučiću i njegovoj krađi građana i to je to. Možete samo za kraj da se predstavite? Ja sam Slobodan, iz Beograda, 28 godina. Miljan iz Lazarevca, tačnije. Ništa, hvala. Odakle ste vi? Sad živim u Beogradu. Šta očekujete od ovog protesta? Pa pravo da ti kažem, ne mnogo. Što ne očekujem zato što oni preko tih medija, elektronike to mogu da nešto urade, ali meni je važno da oni ostanu ovdje. Da. Ali pravo da ti kažem, ovo me mnogo manje zanima nego ono tamo ispred akademije. A jeste čuli... Ali ono sramno koliko je malo ljudi bilo tamo. Da li ste možda čuli, kako se zove, da će podržati neka stranka? Dveri će da ih podrži. Zato sam ja i došao. Mada sam razočaran što Dveri nisu bili tamo. Ali mi je jasno, to je Glišić organizovao, a oni su sa Glišićem, u stvari, on je njih napustio, nije važno sad. Da. Hvala vam. Sve najbolje. Jer imate nešto kažete za srpski pokret Gavrijela Princip? Srpski pokret Gavrijela Princip? Da. Nisam upućen. A dobro, odakle vi dolazite? Iz severa Vojvodine, iz Novi Sad. A šta očekujete od ovog protesta? Šta očekujem od protesta? Očekujem da ćemo imati jače adute za pregovaračkim stolom kada se bude konačno pregovaralo o uslovima što se tiče retroaktivne naplate poreza i kako ćemo ići u budućnost. Tako da je bitno da izađemo u što većem broju, da se pokaže koliko je ljudi i porodica obuhvaćeno sa svime ovim i da se Ministarstvo financija urazumi. A da li ste čuli da će podržati stranke neke ovaj protest? Pa neke stranke su valjda podržale, ali ovo nije politički protest i mislim da to nije toliko bitno. Ovo je napad na 100.000 građana i njihove porodice, tako da mislim da ovo nije... Možete za kraj samo da se predstavite?
toga ne bi. Hvala. Dobro, šta biste htjeli? Odakle vi dolazite? Iz Novog Sada. Šta očekujete od ovog protesta? Šta očekujem? Pitate me kao organizatora ili... Kao organizatora, da. Pa očekujem u svakom slučaju da bude masovan, da bude borben i da nadam se posle ovog protesta vlast shvati da mora da pregovara sa nama, da je to jedino rešenje i za njih i za nas. A kao člana protesta, da kažem, ne organizatora, Šta očekujem od protesta? da. Da bude prava bomba. Čuli ste, i dalje ste čuli da će podržati neke stranke ovaj protest? Dakle, mi znamo za podršku određenih stranaka, svaka podrška je dobrodošla, ali kao što smo rekli, mi ne želimo nikako mešanje nikakvih stranaka u ovo pitanje i to je neki naš generalni stav udruženja i pozvali smo da svako može da dođe na protest, ali bez bilo kakvih obeležja. Da li mislite da će biti masovno? Apsolutno. Hvala. Možete samo za kraj da se predstavite? Miran Pogač. Hvala. Šta očekuješ od ovog protesta? Pa iskreno, ja ne očekujem ništa, ja sam došao samo podržam freelancere i zato što dosta mojih prijatelja i poznanika rade taj posao, od toga se izdržavaju. Došao sam zbog njih prvenstveno i to je to podrška. Si čuo da će biti uključene neke stranke? Pa nisam iskreno, mene to ne zanima, ja sam došao ovdje do naroda svog, to je zaostalo stvarno mesto. I za kraj možda se predstaviš? Sam Nemanja Panović. Hvala. To je nam malo nacionalistički pokret, jel da? Ne. Nije, Gavrilo Princip, a? Da. Da, ja ne, on je nešto nacionalizam, nešto mi baš nije, voli sve ljude da se... Pa ovo je srpski pokret. A u vezi sa ovim protestom? Da. Dakle, ja sam 90. godište. Pogledaj me kako izgledam. Da nastavimo sa izjavom čoveka. Prvo pitanje, odakle dolazite? Iz Inđije? Dobro, što očekujete od ovog protesta? Ne očekujem ništa, kao ni od bilo kog protesta. Mislim, to je realnost. Vi ste mladi, pa možda... Pa ste malo kao optimistični ovo ono, ali ovih protesta je bilo hiljade i ništa se nije nešto pretrano desilo. Šta je, ste čuli za podržavanje stranaka? Sad, znači stranke da podržavaju ove proteste? Od stranke ne bi nešto trebalo da se mešaju, znaš, samo će napraviti spin, znaš ono kao vi ste politički ovo ono, a ovdje niko nije politički, znaš. Možete samo na kraju da se predstavite? Nikola Dukić iz Inđije. Hvala. Molim, hvala. Srpski pokret Gavrilo Princip. Ne čujem ti ništa. Možete nešto da kažete u srpski pokret Gavrilo Princip? Aha, da kažemo nešto? Da. Za porta može. Odakle dolazite? Iz Novog Sada. Šta očekujete od ovog protesta? Pa sad sam baš pričao sa njima. Ne treba ništa da se očekuje realno sada na početku, nego treba očekivati da ovo se nastavi i da se vremenom omasovi i da se istraje. Ste čuli za podržavanje stranaka, da će stranke da podrže ovaj protest? Nisam čuo. Hvala vam. Možete samo za kraj da se predstavite? Đorđe. Hvala. Možete dati izjavu Srpski pokret Gavrilo Princip? Srpski pokret Gavrilo Princip. Srpski pokret, nisam nikad čuo. To vam je, mi snimamo ono i šaljemo ljudima ono što javni servis ne može da tačnije ne šalje i ne pokazuje. Mnogo toga ne pokazuje, tako da imate jako široko polje. Da. Možete prvo za početak da nam se predstavite? Pa, ne znam šta to znači, ime i prezime. Da. Ja sam Ljubomir Pucar, a to je, ja sam od onih pucara gdje je Gavrilo Princip je 6 km od sela gdje je moj otac rođen, iz Bosanskog Raha. Ja sam inače inženjer elektronike po profesiji, penziji naravno.
ovdje sam došao da pomognem mladim ljudima. Ja nemam potrebe više, imam 80 godina i nemam potrebe da bilo šta više stičem i da radim. Tako da, Šta očekujete od ovog protesta? pa ništa, to je, ova vlast treba pare, to je činjenica. I oni će, baš sada pričamo o tome, prvo je bezobrazluk što su oni kasnili tim mladim ljudima da kažu koliko im je porez. Drugi bezobrazluk je da nije nigde uzeto u obzir, koliko mi znamo iz ovog što se javlja, niko nije uzeo u obzir to dvostruko oporezivanje. Taj zakon postoji, to je međunarodni zakon. Znači, ako se negde plaća porez, onda treba na drugoj mestu da se to uzme u obzir i onda su ovi trebali ne linearno da raspišu porez ovim mladim ljudima, nego su trebali da uzmu u obzir koliko oni tamo plaćaju, odnosno njihovi poslodavci. I tako dalje. Tako da kažem, šta očekujemo? Znate šta? Malo po malo. Ovi su se toliko ukopali, a mi Srbi smo, ja sam Srbin, ali ja sam jako razočaran. A odakle ste? Dobro, iz Bosanskog Rakova mu je otac, on je rođen u Vojvodini. A ja sam rođen u Vojvodini. A dakle nam sad odlazite trenutno? Pa i ovdje živimo. A da li ste čuli da će neke stranke da podrže ovaj protest? Ja sam danas to pročitala na internetu. Šta imate kažete povodom toga? Nisam razumio. Da li će neke stranke da podrže ovaj protest i šta imate povodom toga da kažete? Evo, mogu ja malo da kažem. Ja sam Mila Pucar, ja sam arhitekta, doktor arhitekture. U penziji sam, ali još uvijek radim, ali ne kao freelancer. Ali ovdje smo došli, kao što je rekao moj suprug, stvarno da sve što je protiv ove vlasti svude idemo. Dobro, možete samo i video nas predstavite. Mila Pucar, rekla sam. Okej. Možda se ne čuje zbog maske. Pa ništa, ja mislim, nemam pojma, ja što se tiče stranaka, ja sam bila u Demokratskoj stranci, odavno sam izašla, zato što sam se razočarala u stranke. Ne znam da li bar ovakve stranke kako su sada imaju neku šansu, ali ja verujem ovakvi protesti, direktni, kao što su razne ove akcije, Ne davimo Beograd, Spasimo Košutnjak i tako dalje, sve što se ovo dešava. Mislim, sve te male, na izgled, male akcije su jako dobre, zato što to stvara jednu snagu koja će verovatno nekako da akumulira, jer ovo ne može više da se izdrži. Mi ne možemo da se žalimo, mi smo uradili što smo uradili, čerke su nam uspešne, završile fakultete, sve smo uspeli, ali ovo je sada najgore što smo do sada doživjeli, gore i nego kad bi bili loše. A stranke ne znam da li ima šanse, mislim mora nešto novo da se desi. Ništa, hvala vam.